pričat ćemo o šahu. Drago nam je da pozdravimo direktorku šahovskog kluba Kolubara, Slađanu Nedeljković. Slađana, dobrodošli. Dobar dan i bolje vas našli i hvala na pozivu. Evo, prvi put ste ovde, ali nadamo se da će ta praksa da se promeni, da ćemo češće promovisati i šahovski klub Kolubara i ovaj zaista sjajan sport. Pa ja se nadam, šah nije toliko popularan ovde kod nas. Kad kažem kod nas, mislim i na Lazarevac i na Srbiju, međutim u inostranstvu nije tako, posebno je u Rusiji šah čak i obavezan. Rekli ste da je odgovezan predmet. Tako, jedan od predmeta u školama. Deca se intenzivno bave šahom zbog toga što je šah nešto što je nešto što razvije kognitivne funkcije kod dece, uči ih da gube u životu, uči ih da dobijaju, uči ih da se sportski bore, znači ne samo u sportu da imaju jedan pravilan odnos, već i pravilan odnos prema životu. U redu. Evo, hajde da krenemo mi od onoga što je trenutno najaktuelnije, a to će se desiti u subotu u školi u Šopiću. Takmičenje u šahu za sve učenike osnovnih škola, ako se ne varamo, vi me ispravite. Tako je, to je opštinsko prvenstvo osnovnih škola u Lazarevcu. Učestvuju, dakle, sve osnovne škole na teritoriji gradske opštine Lazarevac. Poziv je već upućen, već se polako prave spiskovi, deca se prijavljuju. To će biti, šahovski taj turnir će biti održan 25. u subotu u 10 časova, ali bih ja zamolila sve učesnike da dođu zbog kotizacije, zbog registracije pola sata ranije, znači u pola 10. Očekujemo da će biti negde oko 13 časova završen šahovski turnir. Igra se 7 kola, trajeće tempo igre 15 minuta po igraču. Koliko očekujete takmičara? Pa, to se sa decom nikad ne zna, ali s obzirom da su sve škole pozvane, mi očekujemo nekih 50 učesnika ovoga puta. Ovo nije svakako prvi put da se organizuje? Nije, i ono što je bitno da napomenem, da kažem, je zapravo da se šahovski turnir, odnosno ova vrsta prvenstva, je direktan plasman na gradsko takmičenje. O tome ćemo, možemo i nešto kasnije da objasnim kako će to izgledati. Pa hajde da sada kažemo. Pa, to će, pretpostavljamo, biti dodatan motiv deci da budu što bolje. Pa naravno, deca se, moram da kažem, pre svega druže. Oni se tu i prepoznaju. Ta drugarstva su i van sporta, odnosno van šahovskih prostorija. Ali ovoga puta oni naravno dolaze i da pobede. Svakako, odnosno šahovski turnir će se igrati tako što će deca biti podeljena u dve kategorije, od prvog do četvrtog razreda i od petog do osmog, s tim što će odvojeno igrati dečaci i devojčice. Svi koji osvoje u svojoj grupi prva tri mesta direktno se plasiraju na gradsko takmičenje koje će biti ili bi trebalo biti organizovano u Beogradu, znači negde u martu mesecu. Evo i da kažemo, kada su neka sledeća takmičenja koja ćete organizovati, da li imate sad neke pretpostavke posle, naravno, i tog gradskog koje će biti u martu, kako ste rekli? Mi svašta nešto planiramo. Planirali smo, sada smo zapravo u pregovorima za osmomartovski šahovski turnir, i to pre svega zbog tog naše promocije šaha kod ženske populacije, jer se ženska populacija daleko manje uključuje u ovu sportsku disciplinu od muškaraca. Tako da očekuje nas to gradsko takmičenje, možda i evropsko u Trebinju, ali to su sve naši planovi. Kako će se stvari odvijati, zavisi i od učesnika, od okolnosti i od sponzora, naravno. Pa kada govorite o sponzorima, ima li ih i kako se nosite sa finansijskim delom postojanja kluba? To je slaba tačka svih klubova sportskih, pretpostavljam. Mi smo prošle godine dobili sredstva od Saveza sportova. Ove godine smo aplicirali takođe za sredstva. Očekujemo da ćemo dobiti neku izvesnu sumu kako bismo mogli da organizujemo takmičenja i da organizujemo takmičenja na domaćem terenu, ali i da budemo gosti tamo gde nas budu pozvali kada su u pitanju šahovski turniri. Snalazimo se, imamo recimo, ne znam, Kolubar ugostiteljstvo nam izađe u susret sa lanč paketima kada organizujemo neka prvenstva, Dunav osiguranje,
sad ne bih da nekog izostavim, zaista ima ljudi koji prepoznaju kvalitet ovoga što mi radimo i učestvuju novčano svojim donacijama. A vi ste nedavno održali svetosavski turnir u Šahovu u parohijskom domu i to je tradicionalni zapravo turnir. Pa recite nam kako je proteklo, ko je bio najbolji, vredili i pomenuti neka imena, pretpostavljam da se neko izdvojio i ovaj put. Pa jeste, hvala vam na tom pitanju, zato što je ove godine bio, ja mislim, rekordan broj učesnika. Oko 120, tačno 114 učesnika je bilo. Bilo je tu ljudi koji su došli iz Beograda, iz Novog Beograda, to je znači kadetsko, sama reč, s obzirom da je svetosavski, znači za decu kadetsko takmičenje. Dolazili su iz Pančeva, Sombora, Apatina, čak iz Republike Srpske. Interesantno je da smo, malo pre smo pomenuli Rusiju, pa su bili i dva dečaka iz Rusije koja su takođe se takmičila na ovom turniru. Pored toga što je bio, znači toliko je bilo učesnika da smo morali da imamo tri lokacije na kojima se takmičenje odvijalo. To je bio parohijski dom koji je ujedno naš, ajde da kažem, partner u organizaciji svetosavskog turnira, kao i gradska opština Lazarevac. Zatim smo imali jednu grupu u šah klubu i treća grupa je bila u Centru za kulturu. Dakle, bio je masovan. Jeste, bilo je naporno, trajao je dosta, ali su deca otišla zadovoljna kući, posebno oni koji su poneli medalje sa sobom. Ima li talentovane dece u šahovskom klubu kluba? Da, o tome bi mogla možda posebna emisija da se napravi upravo sa tom decom koja su se izdvojila u šahovskom klubu. Da je nekog ne bih preskočila, pomenuću Jovana Pavićevića. On je krajem januara učestvovao na paraolimpijskim igrama i osvojio je zavidno mesto. On je, kako voli njegov trener Draško Čitaković da kaže, trenutno najjači šahista u Lazarevcu i njegov trener tvrdi da ga je prevazišao u smislu igranja šaha. Zatim tu je Lazar Živanović, Dragan Jovanović i mala Lana Videnović. To su deca koja su se ovako izdvojila učešćem na raznim takmičenjima, znači donose medalje i osvajaju prvo, drugo ili četvrto mesto, zavisi kako na kom turniru. Evo, pomenuli ste da je manji broj pripadnica nežnijeg pola i devojčica isto takođe u klubu, a vi ste i nedavno i osnovali žensku sekciju. Pa kako ona napreduje, koliko imate članova? Pa sve ukupno ima 20-oro dece otprilike, s tim što taj broj stalno varira, nekad bude više, nekad manje. Od tog broja ima nekih, ja mislim, 6 ili 7 devojčica. One dolaze, da kažem, redovno na treninge ili na čas šaha. Postalo im je zabavno i ono što je interesantno, najbolji marketing je onaj, kako se kaže, od usta do usta. Posebno je to kod dece primenljivo, tako da kada deca pričaju o svojim doživljajima, kako im je bilo na šahu, kako su igrali, kako su išli na turnir, to onda poželi i drugo dete i na taj način privlačimo novu dečicu. Evo i ova priča oko osmomartovskog šahovskog turnira ide u prilog tome da želimo da privučemo što više žena i devojaka, devojčica da se bave ovim sportom, jer to uvreženo mišljenje da su muškarci pametniji od žena, odnosno da imaju bolji, da kažem, kliker za šah, ne mora da znači. Desi se da nekad žena pobedi muškarca u šahu. Naravno, slažem se sa vama. I recite mi sad da kažete da nije neko veliko interesovanje zapravo za šah, ne samo u Lazarevcu, nego generalno u našoj zemlji, što nije slučaj recimo u Rusiji i u Americi. Americi i Aziji generalno. Pa na koji način pospešiti vidljivost šaha u našoj zemlji? Pa to je vrlo kompleksna stvar. Pre svega mislim da je organizacija ovih šahovskih turnira jedan vid te promocije. Ovo što mi sada ovde radimo u televiziji GN takođe, i zaista mnogo vam hvala što se trudite i što dolazite na naše šahovske turnire. To nama puno znači, jer medijski, kada se to promoviše i kada neko nekog vidi na televiziji, onda je to onako jedan dobar marketing za šah. Sada naše dalje aktivnosti su opet usmerene ka nekim, da kažem, klasičnim vidovima promocije,
mi na tome radimo i nadamo se da će biti veći broj učesnika, odnosno veći broj članova šahovskog kluba Lazarevac, klubara Lazarevac. Ali generalno kada pričamo o šahu u našoj zemlji, možemo li očekivati uskoro da imamo neku novu Alisu Madić? Pa sada, možda jedna od ovih devojčica koja je tu, možda se u njoj krije talenat. Znate kako, raditi sa decom, to najbolje zna njihov trener Draško Čitaković, nije lagano. Treba naći pravu meru da ih zainteresujete, da oni rešavaju, bilo da rešavaju zadatke, problemski, te probleme u šahu, matu 1, matu 2 poteza, bilo da igraju međusobno šahovske partije. Ali deca pre svega tu dođu da se malo relaksiraju, koliko god to delovalo možda nekome potrebno misliti, ali je lepo i učestvovati i biti u društvu ljudi koji, odnosno u ovom slučaju dece, koje razmišljaju isto kao i vi. I tu je onda jedan veliki izazov kako i na koji način se doviti i prevariti na neki način suparnika i kako dobiti partiju. Naravno, ukoliko ne dođe do toga, pruži se ruka, ide se dalje, igraju se sledeće partije. I to je zaista onako jedan, u šahovskom klubu, u Kolubara, zaista postoji jedna, mogu da kažem, porodična atmosfera. Deca se tu igraju i posle šaha se druže i imaju svoje neke interne igre i zanimaju se i za ostale sportove, ne bave se znači samo šahom. I moram da naglasim da su to najčešće jako dobri đaci. To je najvažnije. Da, tako je. Evo za sam kraj, ukoliko smo zainteresovali nekog da dođe, kako da dođe do vas, gde se nalaze vaše prostorije, da li vas ima na socijalnim mrežama? Da, postoji Facebook stranica koju vodi tata od jednog dečaka, ovog upravo Lazara Živanovića. Postoji, u stvari, ono što je najbitnije, prostorije šahovskog kluba se nalaze u ulici Svetog Save BB, to je tamo gde nekada je bila streljana, iznad streljane. Postoji još i zvanična sajt stranica, tako da postoje ti neki, eto, kažem, osnovni kanali informisanja o šahovskom klubu. Još samo bih napomenula da oko ovog opštinskog prvenstva koje treba da bude organizovano u Šopiću, u isturanom odeljenju osnovne škole Vojislav Oka Savić, da deca mogu da dođu, bilo da se prijave preko svojih škola, matičnih škola, bilo direktno na šahovski turnir. Dobro, dakle, eto, rekli smo vreme, subota, mesto, Šopić, škola, 25, 10 časova, pola 10 ako pola mogu, 10 zbog kotizacije. Kotizacija se ne plaća, pošto je to ili upisnina, kako se to kaže. Dobrodošla su sva deca koja žele da se druže, da igraju šah, bilo da su naši članovi, bilo da šah vole rekreativno. Slađana, hvala vam na gostovanju. Hvala vama na pozivu.